Uvek spremna. Miljana Kulić juče ujutro napustila na kratko reality Zadruga 3, ispričao je sinoć Marko Đedović u razgovoru sa Zoricom Marković u toaletu u Bele kući. Miljana izašla jutro kroz šapat i on poručio sinoć i dodao da će biti skandala kad se vrati jer stiže spremna. Vratit će se večeras ili sutra, umeđuvremenu će da pregleda sve šta se piše i šta se radi u Zadruzi. Pregledaće novine, videće za sve šta su uradili. Detaljnije u cijeloj ovoj situaciji na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge, a zbog čega je Miljana izašla iz realitija i šta je to što će ona vidjeti i pregledati sve, ostaje da vidimo. Također još uvijek nije jasno da li je Miljana u produkciji ili je skroz van imaginarijuma. Detaljnije o svemu tome na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge, a ukoliko niste, pretplatite se na naš YouTube kanal. Čekamo Miljanin povratak.